krčeno kaiševima. Otvorilo se i kao ptica počelo da leti. Stigli smo u Prizren. Ispred stvarno čas sačekala nas je ekipa tu, nemam reči da kažem. I u momentu kada je trebao da uđe u prostoriju gde je ranjenik do ranjenika, jedan pukovnik kaže, ja ne znam, moja pojma ko je, kaže krvna grupa. Aca već tada negde me hvata me za ruku i kaže, Slavka, nemoj da me ostavljaš. Ja kažem, neću, zlato moje, pored tebe se nikad ga ne bi ostavio. I tog momenta on kaže krvna grupa, on mi pokazuje ovako ruku. I ja shvatam da je u vojnoj knjižici mu piše, ja vadim vojnu knjižicu, sad da li A ili B, ali znam da je bio negativan, RH negativan. Ja sam digla ruku doktoru i rekla sam, ja sam nulta negativ, mogu da mu dam krv. Meni je taj neki doktor iz Niša rekao, ne, vi ne možete da mu date krv, vi ste u šoku. Ja kažem, doktore, meni ništa ne fali. Mene ništa nije bolelo. Jer mi nije bilo, mislim, ja to nisam osjećala, meni je samo bilo važno da ja spasem mat. On kaže, pa znaš šta, sine, idi ti, operi se tamo, sedi. Meni su najgori ti koji kažu da ih ništa ne boli. Ušla sam u jedan mali prostor koji je bio kao, nije toalet, nije to WC, nego to je bilo nešto, jedno metalno ogledalo s onim metalnim, a nema staklo. I otvorila sam česmu i počela da perem ruke. Međutim, moje ruke nisam mogla da operem. Jer je i moje ruke i moja uniforma, sve je bilo natopljeno krvlju. I sve se skorelo u međuvremenu. I ja u jednom momentu, shvatajući beznadežnost da ja sad to nešto se perem, odjednom u glavi vam ima misao, što se ja perem, mislim, čemu to, sve čemu to vodi. Pogledam dole i ugledam jednu krpu, brown boja. To je ona krpa što su nekad naše tetkice u školama potirale podove. Uzmem tu krpu, okvasim je i u tom momentu kad sam podigla glavu i da se izbrišem, ja nisam znala da sam to ja u ogledalu. Ja sam se okrenula. Jer sam mislila da neko stoji iza mene. Posle toga prošli su kako je telo počelo da se hladi. Tada su već nastupili bolovi. Imala sam 5 cm krvi u stomaku, oštećene bubne opne. 46% oštećen sluh u momentu ranjavanja. Polomljena rebra, ali polomljena tako kao da vam je neko uzeo žilet pa ih isekao sa oba dve strane. Bila sam u tegama, trebali su da me pošalju za Niš, međutim ja sam odbila da idem za Niš, jer su prethodnu tu noć, noć pre toga napali konvoj ranjenika koji ide za Niš i onda sam rekla, pa ako treba da umrem, bolje da umrem u mojoj brigadi, bar mu znaju da mi odnesu kosti roditelji. I onda je nastupilo posle toga moje lečenje. Došli smo, vratili su me, su nas onda u krušu. Motorola mi je javljeno u mojoj brigadi da sam ja ranjena i došao je čovjek koji se zvao Blagoje. Čovjek koji je vozio sanitet, onu Ladu. I sad dok smo mi sedeli kod tih policajaca u kruši, mene počelo stvarno sve da boli. I trebala sam da ustanem. Međutim, neće dupe sa stolice nikako. Ja se naslonim na pušku i kažem sebi, ustani kučko, jebem ti sve na svetu, imaš da ustaneš. Smogla sam svu snagu, grade me, moj drug pomogao. I mi smo izašli na neki drugi ulaz gde su bile dve kuće, ovako jedan mali prostor, koliko može čovek da prođe. Oslonjala sam se rukama, ali sam htela na svoje noge da dođem. Sela sam u vozilo i dovezli su me do Orahovca. Neko me izneo iz vozila, ni dan danas ne znam u brigadi kome je izneo. Okrenula sam se. U momentu sam videla da cela četa plače. 75 ljudi je plakalo. Ja sam prvi put tad zaplakala. Prvi put su moji borci videli mene da plačem. Jer ja nikada nisam plakala. Jer sam ja morala da budem jaka. Ja sam bila i njihova keva, kako da vam kažem. Ja sam njih doživjela kao sopstveno dete. Svakoga. A svakog tog nekog drugog borca kao brata.
Ma mi smo tamo jedni drugima bili i brat i sestra.